Dobro jutro, prvo Hristos Vaskrese, vaistinu Vaskrese, eto nas je Uskrs našao u Bratislavi nakon puta, danas se vraćamo kući, ali nisam mogao da odelim nego da ustanem ranije i da istrčim trt Bratislava. Nadam se da će biti lepo kao sinoć dok smo šetali i dok smo videli ta neka lepa mesta. Uživajte. Zamak je zatvoren, tek počinje da radi kasnije, tako da sam samo ispeo do vrha, a sad idemo dalje u tom smeru. Mesto za koncerte. Sinoć je bilo veselo.
Eto, završila se i ova tura Trta. U svakom slučaju, divna Bratislava. Ako vas put nanese ovamo, obavezno svratite, iskoristite da se opustite. Dobra atmosfera, lepo uživanje, dobra klopa, dobro pivo. Uživajte. Svako bi da radi samo ono što mu prija, znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija, da li je odgovor za sve probleme utopija. Utop, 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 utopija, podcast utopija, podcast utopija, utopija. Utopija podcast.